imate i roditelji koji ne žele da se zna da oni imaju porodicu, dete sa autizmom. Čitavog života, čitavog dana, noćima, šta ja sutra dan ako se meni nešto desi? Ima miša u svakim poljima, tako da... Nisam postoje, oni su vidjeli. Treba da ih pogledaju i da uradim što. Šta je autizam? Autizam je 2000 pitanja odgovora. Postoje neke nezvanične informacije, nažalost u Srbiji ne postoji nacionalni registar osoba koje boluju od autizma. Definitivno se ne zna tačan broj osoba. Tačni podaci ne postoje i to je jedan od ključnih problema za razvijanje bilo kakve strategije. Da li ima osoba sa autizmom u romskoj zajednici? Ja ne kažem da ih nema, sigurno ih ima, ali koliko ih ima stvarno ne znam. Stvari se menjaju tako kada se mi suočimo sa problemom i jasno i nedvosmisleno kažemo da taj problem postoji, da je prisutan u društvu. Moje lično mišljenje po tom pitanju jeste da su mediji zapravo autistični kad je u pitanju autizam i kad su u pitanju osobi spektra autizma. Pa pitanje je realno vrlo, vrlo teško. Teška je i ta konstatacija da su širom zatvorena vrata za probleme dece sa autizmom i za probleme njihovih roditelja. A pre svega se ne bih složio sa konstatacijom da su vrata niških televizija i niških medija zatvorena za njih. Jer ja bih rekao da su zatvorena vrata svih medija. Poruka svima koji nas večeras gledaju jeste da svi mi zajedno budemo dosledno i dosadno uporni, da se trudimo da prihvatamo različitost i da se borimo zapravo za osobe sa autizmom, iako je važno da iskreno govorimo o problemima. Kako možemo još malo da uradimo da bi im bili bolja podrška? Što znači da počnu da se bave tim problemom, da počnu da pišu o tome, ne da čekaju da im se neko javi, nego da oni sami istražuju. Ste pripadnice romske nacionalne manjine i ravnopravni članovi države. Pregršt romskih nevladnih organizacija, našeg koordinatora u Nišu, raznih direktora kulturnih centara i tako dalje. I stvara se slika u javnosti da oni mnogo me pomažu, da je država izdvojila ogromne novce za pomoć Romima, da se promenila svest, da se promenila slika. Da li je ikada iko iz romskog nevladinog sektora i svih tih koordinatora vama pružio bilo kakvu vrstu pomoći ili je ponudio ili tražio bilo kakvu informaciju kako bi mogo na osnovu nje da vam pomoći? Ja ne znam ko su ti ljudi. Ja uopšte ne znam gde se nalazi taj romski sektor. Mi koordinatora u Nišu za romska pitanja nemamo. Koliko ja znam, koliko je meni poznato, mi nemamo koordinatora za romska pitanja. Ne znam, ako se nešto nije promenilo preko noći, moguće. Stvarno ne znam, znači ovo sam prvi put čuo. Ja se znam da su postojali predstavnici Roma i sve to, i rađeni su različiti nevladini sektori i organizacije koje su radile, koje su postojale, kao i sve ove ostale, postojale su nevladine organizacije za Rome, da li su to bili vrtići i već koje su projekte oni realizovali, sve to. Ali ovo sad, znači, što se dešava, to ne znam. Ko me pitao do sad? Pa nikome ništa do sad nije pitao. Niko nas ništa do sad nije pitao, sve vas. Pa također bih se složio sa tim roditeljima, mi u Nišu nemamo romsku organizaciju, koliko i naravno i meni poznato, koja se bavi problemima osoba sa autizmom. Mi to u Nišu nema. Halo, dobar dan, gospodine Paunović, poštovanje. Njegoš AMPRES. Samo da potvrdimo da li važi dogovor za danas za gostovanje. Možda odložimo danas zato što imamo problem zbog kontinu. Sad ne zvali, ljudi imaju problem tamo. Sad ih je upisali, zapisali policije, veselične policije. Zato što sa zapražno vozilo što idu tamo da radu se reciklažu sekundarne sirovine. Dobro, da li vam odgovara ponedeljak 20 sati?
Može. U ponedeljak u 20 sati. Hvala. Ništa, pozvaću vas ja onda u ponedeljak da još jednom utvrdimo vreme. Hvala vam lepo, prijetno. Prijetno. Halo, dobar dan. Gospodin Paunović mi treba? Da. Gospodin Paunović, Njegoš Popović, M-Press. E, ponovite, vrati, pošto nećemo i slavu dnije. Njegoš Popović, M-Press, da li ostaje dogovor za gostovanje za 20 danas? Može, može. U 20 sati... Da, mi pošaljite adresu, molim. Poslaću vam SMS porukom adresu. Okej. Okay. Hvala vam, najlepše, prijatno. Mislim da društvo prosto beži od takvih problema i nisam siguran da ni ova vlast, pa čak i vlast u kojoj sam ja učestvovao, je imala tu snagu da pogleda te probleme i da se ozbiljno pozabavi šta je to rešivo, a šta je možda sutra rešivo. Jeste pokušali da dođete do podatka zašto nema ničega, zašto bi... Ima nečega? Pa mislim da je uopšte cela organizacija, znači, privatizovana. Nebitno da li je to gradska ili republička, to je apsolutno privatizovano, tako da ne smatramo uopšte, znači, ozbiljnom organizacijom. Iako oni sebe zovu ozbiljnom organizacijom. Ja, nažalost, nemam dobro iskustvo sa liderima, tako ću ih nazvati, udruženja manjinskih grupa, pa i Roma u Nišu, zato što moj utisak, to nije samo moj subjektivni utisak, nego to je činjenično stanje, da jako mala rade na edukaciji svoje populacije, onog koga predstavljaju. Da li je konkretno, pošto je nama fokus teme autizam, da li vam se neko od tih romskih koordinatora obratio na tu temu i šta je učinio, koji su rezultati? Baš za autizam ne. Da budu makar jedan sat u našim cipelama. Ništa više. Nadamo se da bi nas bolje razumjeli i prihvatili. A po mogućstvu i pomogli. Znate kako, ne možete da hodate nečim cipelama dok ne uđete u njih. I dok ne prohodate sa tim cipelama, nećete znati kako je. Samim tim što smo pripušteni sami sebi, svakog je svoja muka pojela, da kažem, i da imate roditelje koji imaju dva autistična deteta. Jer je starije autistično, su dobili mlađe koje i ono autistično. Imate puno raznoraznih životnih
života, što bi rekao. Znači, tih života i kad ste vi sami sebi prepušteni, nemate snage da idete da bijete boju. Niko se ne bavi tim pitanjem na ozbiljan način, pa da zna da se u ovom gradu nalazi toliko i toliko dece i da zna kako i kojim putem da te probleme koja ta deca rešava na jedan ozbiljne. Da li je to pitanje školstva, da li je to pitanje prevoza, da li je to pitanje da ta deca imaju nekakav sadržaj koja ona mogu i druženje na kraju krajeva te dece na ovakav ili onakav način. Znamo da postoje nevladine organizacije, postoje društva, udruženja koje se bave takvim problema, koje često misle samo na materijalnu dobit, a ne misle na sistemsku promenu stvari. To mi pitate kao direktora škole. Ako me pitate kao direktora škole, do sada saradnju sa nevladinim organizacijama romske nacionalnosti, imao sam zadovoljstvo da sarađujem sa gospodin Nebojšom Saitovićem iz udruženja koje se zove FROS i na moje zaprepašćenje i veliko iznenađenje gospodin Neša Saitović je donio veliki poklon našoj deci u školi. To je jedna saradnja koja se menja do sada. U stvari, lažem vas, bio je dva puta, drugi put je sa udruženjem Beli Anđeo iz Valjeva, doneli su na poklon četvoro invalidskih kolica za decu, s obzirom da smo mi umeđu vremenu, evo sad pravimo rampe, napravili smo lift. Znači, mislim da ne grešim da se zove FROS. To je jedino što imam kontakta sa njim do sada. Šta je autizam? Autizam je 2000 pitanja odgovora. Možemo zaključiti da do sada kancelarija za mlade u našem gradu i romski nevladin sektor nisu imali nikakvih dodirnih tačaka kada je u pitanju autizam u romskim naseljima, u romskim porodicama, kod romske dece. Upravo tako, s tim što je Kancelarija za mlade grada Niša od marta meseca pravo sve do danas je zapravo realizovala određene projekte koji su imali za cilj zapravo da pomognu i podrže uglavnom mlade ljude koji boluju od autizma. Nažalost, ja imam iskustva i sa delom, kad govorimo o istraživanju u nekim drugim sektorima, segmentima i sa romskom populacijom, tu je stanje možda malo gore. Zašto? Zato što isto malo preko smo pričali o projektima, čini mi se da im je samo trenutno bitan trenutni uticaj, trenutni projekat i da je tu materijalni aspekt možda bitniji u tom nekom trenutku, nego zaista sistemsko rešenje. Ja bih najradije da mogu uzela svoju decu i muža i otišla negde u neku drugu državu koja može da pomogne mojoj deci. Prvo što se tiče zdravlja, drugo što se tiče edukacije. Pa, nesreće je u tome što misleći ljudi u ovoj zemlji, svejedno da li su Romi ili su neki drugi, nebitno, nisu više na ceni. Sad je, izgleda, modernije i sadržajnije da imate ove koji nisu misleći, da ne kažem jedan drugi termin, jer se sa njima lakše manipuliše. Koliko je Romski nacionalni savet, čiji ste vi bili savetnik, uspeo da prepozna autizam? Nikad nije poštovano, niko nije postako autizam kao problem. Apsolutno moramo, pogotovo ovde kad se radi o zdravlju dece, izbeći politiku. Znači, ostaviti stručne ljude, ima i njih koji su školi u inostranstvu, koji imaju iskustva, ostaviti stručne ljude i onda napraviti taj neki triangl, trougao saradnje, znači, pre svega institucija državnih, nevladinog sektora i tako.